Može. Koji je prvi? Jel možemo da možemo? Šta možemo? A šta može? Kapitan Atanasković i Đorđe Teodorović, trener Dubočice, sa druge strane tu je Zlatko Petrunjević, trener Topličevina i tu je Lazar Vladenović, pa igrači imaju prednost, pa je pobednička ekipa, kapitan gostujuće ekipe, Atanasoviću nije bilo većih problema, komentarov današnje utakmice. Pa spremali smo se za ekipu Prokuplja, bez obzira što su oni, mislim, trenutno dole na dnu tabela, to ima korektnih igrača, igraju specifičan rukomet koji može da u svakom trenutku da krene u neku situaciju koja ne može da se kontroliše, kao što ste videli u prvom poluvremenu. Pružili su otpor realno koliko su mogli. Želim im sve najbolje, mom bivšem treneru, mom bivšem klubu, eto toliko od mene. Hvala. Čestitam bih ekipi Dubočice na zasluženoj pobedi. Prvo poluvreme, dok smo imali svežine, držali rezultat. U drugom poluvremenu je falila rotacija kod nas i ekipa Dubočice je brzo, lako završila utakmicu. To je to, želim sve najbolje u nastavku takmičenja, da ih zaobiđu povrede i to je to. Hvala. Ajde. Ajde. Najbolje priđenje. Trener, Bekvalo, znam da kažem, Dubočić je Đorđe, čestke na pobedi, naučujemo komentar od naša. Hvala, ja prezadovoljan sam sa utakmicom, pravi komšijski derbi, jel tako? Lepo ponašanje na terenu, igrači izgaraju, iako nema rezultatskog značaja, tako da je ovo prava reklama za ovaj deo Srbije, da može da se igra dobra utakmica kada dva kluba nemaju tu sportsku ambiciju. Žao mi je što Topličanin neće ostati u ligi sledeće sezone i poželeo bih stvarno da se što pre vrate, da to bude kratak boravak u drugom rangu. A što se nas tiče, forma je odlična, nema tu šta. Mi vidimo da napadački to već izgleda jako zrelo. Odbrambeno u prvom poluvremenu dosta problema zbog kvaliteta igre koji Topličanin gaji. E, onda u drugom poluvremenu malo par srećnih stvari, onda kad se ode na 6-7 razlike imamo taj kvalitet da to podižemo i na 10-11. Tako da ide sve u pravom smeru, sad ćemo vidimo kako ćemo preradimo pauzu. Ova pauza nekome godi, nekom ne godi, prošla pauza nam nije godila, sad ćemo vidimo kako ćemo se organizujemo, čeka nas težak meč u Zrenjaninu. I ja bih voleo da nastavimo u ovom tempu, da ovako igramo, prezentujemo rukomet i da poželim Topličanima još jednom sreću do završetka prvenstva i onda sledeće sezone. U odnosu na početak, u odnosu na start prvenstva, mnogo bolje igrate u ovom drugom delu, uspeli ste da savladate Metaloplastiku i Crvenu zvezdu. Možemo da konstatujemo da ste u top formi, kako se bliži kraj prvenstva? Pa u zaletu smo, nismo u top formi, još mi ne pronalazimo ta najbolja rešenja, ali smo vrlo blizu, dosta dobro izgleda. Fali nam tu još par igrača, Tasić se povredio, Aca Milićević ima problem sa zadnjom ložom, ne možemo još uvijek da ga koristimo. Izgledaće Dubočica ozbiljno kako prilazimo ove zadnje tri utakmice kraju, izgledaće to ozbiljno. Nadam se sledeće sezone još ozbiljnije. Hvala puno. Trener Zlatko Petrunjević ima reč, komentar o današnjoj utakmici. Pa, dobro večer, pre svega sve čestitke mom kolegi i na vođenju i na svemu ovome što je do sada uradio od kad je preuzeo ekipu Dubočice. Vidi se tu veliki napredak, ekipa je u nekoj uzlaznoj liniji i stvarno su i kvalitetni igrački u svakom smislu i u ovom trenutku su mnogo bolji od nas. Nismo mi tu imali šta da tražimo, pružili smo dobar opor u prvom poluvremenu. Čestitke na toj igri mojim igračima i mi smo imali isto nezgodnu utakmicu, u sredu su nam to ubacili u program, putovanje do Novog Sada, igra protiv Vojvodine, dobro, to je lepo da se igra protiv šampiona, ali samo smo se umorili, a i ovako nas nema, stvarno mali broj igrača, na neke nismo mogli večeras da računamo, a onako su nam bitni u tim nekim utakmicama sa slabijim protivnicama, možda bi bio jači otpor, ne verujem da bi nešto mogli ozbiljnije da uradimo, ali svejedno, mislim da je utakmica bila dobra, prvenstvena. Još jednom sve čestitke Dubočici, sve najbolje u nastavku prvenstva. Još hvala. Tako ovo će imati Topličevina kraja? Da, imamo gostovanje Metaloplastici
Mi smo ih ovde uspeli da iznenadimo, ali bili smo i u drugačijem sastavu i sve to izgledalo drugačije. Vidjet ćemo, mislim, igraćemo svaku utakmicu sigurno do kraja prvenstva na pobedu, bilo to da se igra u Šapcu ili ovde, nebitno. Probat ćemo, ako uspijemo da zabeležimo jednu pobedu, te dvije utakmice bit će dobro. Hvala vama. Sve najbolje. Dobro sreće. Sve najbolje.